šta je ovo, sa čim se mi ovo trkamo danas, samo mi reci im padine. Ajoj, šo radne, pa jesi ti normalan? Pa jesi li ti normalan, šta sam ovo startovo, bolan bolan? Pa sam ovo za aerodrom, ono što moramo, ja pa ja bi rekao da je to pre to, ej. Pre stepence što prevozim. Pa da li stepence nešto prevozi, uglavnom, dobrodošli svi u novi video, men guma pukla impe. Otkuda pukne guma? Jesi to nešto uradio, a? Nisam ništa, možda si lažiš. Pretežak na lijevu stranu. Laži je 100%, sad ćeš ti biti pretežak. Op. Nemoj, halo. No nemoj, nisam ja te ništa halo, uradio. Kako ljudi, nis, lajkujte kako ovaj nis, lajkujte video, braćo. Ako mislite da je ovaj Šone težak na lijevu stranu. Ma, dobro, pa možda i jesam, ali nije toliko bolan, bola ova igrica laži. Ma marš majmune eto. Jedan! Halo! Vidi konja, vidi konja, ljudi moji. Ej, ja do checkpointa, znači nema teorije da restartujem jer će mi trebat godina. Ali ne, vezi. E, ljudi, ajmo, brat, jedno, dva lajka, može i 4, a može i 3, lupte za subscribe, upalite zvonce, a ja idem ovdje na felgama, što se ono kaže. Dobro, evo, sad već mogu da restartim, zato što uzbrdo ne mogu, ne mogu. E, lupte za subscribe i upalite zvonce, obavezno, brat. Upravo tu, jes tako, ljudi, verujte vi, meni, a i Šonetu kad vam kaže jedno tisto. Uspene, prvo. Šone, nećemo. Impe. Moramo se zalet, meni se čini. Lažeš ti. Meni jel moguće ovo, brate? Da se mi pa stani, ako mi moramo na ovoj maloj rampici ovako da se zaletimo, razumiješ? Ja? Šta tek onda moramo kasnije? Halo? Boostovi imaju, ba. Pa vidim ja boostovi, ali brate moj, sve na pola rampi. Halo, jel to može? Može, a? Ajde, evo, me idem. Ma, to je to. Jao, šuti. Šuti, dobro je sve u redu, odlično. Op, op, dobar si, dobar. Op, odlično, super. Ko će pasti? Ne ima teorije, buraz, ja sam profesionalac, znači ništa se ne skjera, idemo Roki, eto me, odmah sam iza tebe, jao, možda neću sad ovdje se uspjeti popet. Opa, pa da, nisam uspio. Jao, ne mogu da veri. Nema veze, ovdje će mi sad trebati zalet, garanti, jel tako? Da li će mi trebati zalet? Moraš malo da se ozbiljiš. Ne šutim, pa evo, mrtav sam ozbiljan, ne. E, ljudi, u toku ovom vi da ćete imat skriveni kod. Znači, Impe, nemoj da zaboravimo, pa vidjet ćemo koji će biti. Ali nemoj ni slučajno da zaboravimo. Pošto nam je se neki dan ljudi desilo da zaboravimo, ja Impe ne mogu ovo da priđem, brate. Bogat, nemoš, ne mogu ja ovo. Neće pa neće. Pa šta je ovo, Roki? Razloga, znači neće pa neće, znaš kako me nervira, ko je stavio ove, pođe već kosilca, ali nije kosilca, šta je? Ovo brže ide u rikvers, brate. Oj. Pa slično je kosilci, nisi ti daleko da ti ja budem ispred. Pa nisam daleko, sporo je ko kosilca. Možda i sporije, opa. Dobar tu sam, evo novog checkpointa dole. E, ja reci, molim, šta je? Ja sam se malo zeznuo izgleda. Što? Kako? Zbog čega je? Zašto? Pa izgubio sam brzinu, a ovamo se moram ovaj popis. Pa restartuj brzo. Alo, jesi restartuj? Restartuj, bolan, udarit ću te. Hello. Impe. Jesi ti uradio? Šta je ovo, jel moguće? Pa buraz, ovo je prejednostavno. Pa što si restartuo? Pa što sam restartuo kad sam pao ovdje, međete, jedan. Znao da ima checkpoint. Pa mogu samo ovako, neće se moram zaleti. Pa evo ovdje, bola, ovo je easy, lagano, itd., itd., samo što nisam mogu skontat odmah, ali skontalo se i ja. Ja, ljudi, halo. E, isto mi razmišljamo, bukvalno iste greške. Ne, ma nema, e, slušaj, nema govora što mi isto razmišljamo, znači, op, evo me, jesi uzao, čeki. Nemoj to rad, što to moru rad? Nemoj odbiti. Pa što se, ne, pa pucovci. Pucovci, ako mi sad guma pukte. Znam što uradio. Pa nisi, ali moguće i da jesi. Ali ne pucam ja tebi u kuću. Nemoj to rad, nemoj. Popi, ovako je sporo, još se trebam ovdje da vučem 3 dana, jes normalno. Jao, ljudi, moji braćo, moja. Koliko ima konja, 50? Halo, koliko ima checkpointa? Impe, checkpointa. Evo, ja tek sad na 9. checkpointu. E, slušaj me ovako, ja bi tebe sad u tu čelenko opavio, ali neću. Nemoj živo. Ja gledam dole negdje. Ti nisi normalan, ti nisi normalan. Baš ti, thank you. Ha, radiš, ti znam. A ne znam, ja gledam ne... Vidj budali, e, pozdrav, brat. Hoću moću. Pa pozdrav tebi. Op, idemo sad tu. Evo, dobro. Blizu sam, blizu, ako ništa drugo, blizu. Barem sam... Šta si ti uradio? Ne! Impeba, nemoj to poraditi. Pa slučajno siđe, bolje. Pa restartuj slučajno. Vidi, života ti, jesi restartuj? Jesam. Ha, help! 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 Izvuć se ja.
Ne, govora što se izvu, znači ovo je profesionalizam. Oj bože, ko je stavio ove lude? Joo, još me spuna ovako. Kako se zove ovo autić? Ne znam, ljudi, pišite dole u komentarima kako se zove ovo čudo. Ej, halo, ti si prespor, ja sam prebrz, znači to je problem. Tako nekako. Idemo sad ili nikad, prije će biti to drugo, okej. U, nisam vidio vam ovo, čovječe, sekunda da padem, znači okreni se odmah kad budeš dolazio. Ma nije ovo teško, buraz, ovo je veoma lagano. Jao, nemoj ništa što nadine, brate, da govoriš. Ali ovo je stvarno lagano. Znači, ljudi, braću. Ajde, gledam te. Idemo, evo, gledaj sad. Bravo, upadaš. Evo, ajmo ne jedan konjasti, nemoj mi baksuzirat međelje jedan, halu. Gdje si to ti, ti si tu iznad, smiješ se, jel? Ništa me ne pita. Jao, bože, šta ja radim, ljudi, izvinite, neće se ponoviti, evo sad prelazim 100%, ovo je slučajno bilo namjerno, molim. Jao, evo da nešto ne. Halo, hello, šta je posle, daj me reci. Da vidjet ćeš me, neka neću da ti spojlam, sad ću ti da vidjeti. Jao, život, neću, ko će da vidi, ko? Nemoj me tjera da namjerno padam ovdje. O, je li moguće, čovječe? Ja ne mogu da vjeri, gdje restartu impe, ja sam, jao. Evo restartu sam. Kobeg su mi ti krivi, ja pao 5 metara prije, ali ne vezi. Ljudi, što radim ja, molim vas me objasnite. Znači, slušaj impe. Šta je? Aj polako, buras. Evo idem. Jo, ne valja ovo. Sad ćeš me zeznu. Koči! Dobro je. Joj, htio sam me udarti, jel' de? Treba se malo zaleti, nisam pokušati drugi htio tu. A šta je ovamo, pa sumnjiv si. Jel' isto? Reprize, jel' de? Reprize, jel' de? Jao, ja šta je? Jao, jel' to više puta, jel' samo jedno? Moj je s tovo lagano sad. Ma lagano, ono nije teško sigurno. Adaš! Dobro. Oj bože dragi, gledajte sad ovo ljudi, ja ovo sad prelazim s prve 100%, znači nema impeta, ja ću ovo prići s prve, tako je, lagano, jesi to pao? Uf, nisam. E, to je bitno. O, ali ima još, što je najgore. Lažeš, koliko još? Jel još jednom je? Ima još jednom. Joj, ali tu je te pritisak, ja iza napadam, znači idem. O, evo mene tu. Ne bože, skrećim previše. Pustio sam gas. A nije, još jednom još dva puća. Aaaa, ja pade opet, ma nema teorije, buras. De, molim te, što nadine uozbilji se, brate moj. De, padni i ti, ba impe, nemoj me zezat. Dobro, još jedna mi je ostala. Lažiš, de, padni, molim te impe. Biti ili ne biti. Prije će biti to drugo. Para. Da vidimo, baš me zanima šta će da bude. Jo, sad padam na prvoj ovdje. Pa ovo nije moguće, ovo nije realno. O, još i ova kriva, a krivo je more. Ako padneš, znači, bit će super. O, ako sad padnem, šta će bit super, druže? Biće, pa za mene, buras. Za mene, joj, jel moguće da mi padamo na ovako glupom, znači... Ali nije teško uopšte, ranije samo nam otaje odmaš. Ovo je glup level i to je to. Znači, nevjerovatno koliko ovo lagano je. Čuj, ranije samo nam otaje. Samo ranije nam otaje, to će biti to. Mislim, imam ja jedan... Dobar. Imam jedan cheat. Lagano, nakon možda odradiš, ja nije to... Koji, gdje reci, govori odmah, to si ti i uradio pa strešio. Pa da pješki hodaš, ali nisam osnovno reći. Pa dobro, to će biti za ne daj bože. Halo, da... A, da vidimo. Jel' ovo posljednja? Nije, ima još jedna. Nemoj lagat. Odmah samo namotaš lijevo, znači odmah... Ma ja sam pao. Odmah, sad lijevo, lijevo. Bravo. Bravo! O, šuti, već sam vidio da sam pao. Čask. Jo, vidi gdje je checkpoint. Evo malo pritisak, hapcu. Nemoj to rad, impe. Nemoj to rad, bolam bombu, će ti bas dobrot neće biti. Malo pritisak, čovjek. Jo, sad bi ja ovdje sam skočio, hop, i uzao checkpoint. Ništa, idemo. O, malo nakrivo. Nemoj mi. Opa! Nemoj to rad, bolam, zatrisem se monitor čitav, ja sam ovdje usporio, pade ja. Eto, pade. Joj, debile, ljudi moji. Evo je debila živote, ja mu fino kažem nemoj, sad moram trčat s brzinom svjetlosti. Ali ništa ja tebu radio nisam. Kako nisi, joj vidi ovo pješke lagano. Jel se mogu na tubovu popit? Jel se mogu na tubu popit plavu? Probaj. Ne mogu, čuj plavu, bijelu, joj dobar sam ja ljudi, malo fulam boje, ali ne veze. Ja ću da padneš, meni stvarno ne bih fulam. Pa kako, fino, jesam trekao nemoj bacat one zolje i one gluposti paš. Ali nisam ti ništa urašio. Pa nisi, zatrese se slika, konju jedan. Pritisak je to te samo. Joj, ovaj će moj skočit sam. Joj, da li sad ovdje mogu na naranđastu tu, ma nećemo mi eksperimentati, ajde da probam, a?
Šta ne može, ne može. Aaaa! Jaaa, ljudi, ljudski, pa ovdje kočnice nema. Joj, šuti, bolan, smršat ću 20 kila, čovječe. Ej, 20 kila, joj trčim. Znači, trčim dole od onog checkpointa, pa dobro, ali 20 kila, gdje ću 20 kila, konju jedan. 20, treba ti 30. Ma kaki 30, majmune, jedan imao 60. Joo, čuj, ali slaga, ljudi, imam 100 tačno. 100, to, tačno, imam 99, tako. Ni preko 100. Imam ispod. Ispod, ako imam jedno, dvije, tri kile manje. Zamislite, ljudi, Šoneta sa 70 kila. Jao, jao. Zamislite, znaš, jes normalan ti materin. Ja 70 kila imam u drugom razredu, jes luti. Nije u drugom, nije baš u drugom, drugog se toliko i ne sjećam, ali četvrtom, znači imao se jedno 70-80 kila. Dobar, e, Impe! Jao, pao sam, molim. Hop, gdje si to? O, hello, hello. How do you do? Ne ide nešto, nešto neće, što ne ide? Uj, ovo je sad nešto prebrzo ovdje. Ja moraš kući. Nemoj, molim te, past, odlično. Okej, idemo dalje, ljudi, idemo dalje. O, jest ovo dobro, čovječe. Jao, jest malo sutra dobro. Šta je, bolj? Aaaa, nema šanse. Šta nema šanse? Ludilo, druže, ludilo. Mozga. Suspe. To, lagano, masterski, idemo dalje, braćo moja, najjača legenda moja, lajkujte ovaj video, sad odmah. Vid sad uspio, i tu ekta, gledaj ovo. O, hello, hello, pozdrav, pozdrav, e sad ovdje imamo malo veće motanje. Jes dobro ovo, čovječ, joj, trke, zavravo, postalo još bolje. Super, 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 trka je znači od 1 do 10, 10, i daj skriveni kod, hashtag. Hashtag, čekajte da vidimo. Hashtag kosilica. Hashtag kosilica, može. Jes da nije kosilica, ali ne veze, ko da jes. Ne veze, pa za nas je kosilica. Op, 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 op. Mi kažemo kosilica, znači kosilica, nemojte me nervirati. Op. Bravo. Dobro. Ne veze, tu smo obojica, ništa se ne skiraju. Pa šta ću brzina? Majmudaro jedna. Ma, konjurdaro, vidiš da je brzina. Dobar, tu smo. Dobar je Trkender, realno. Dobar, dobar. Trkender, odličan. Požuri da te slučajno ne udarim, nemoj me usporavati, Impe, molim te. Nemoj me usporavati, nemoj me gurat! Evo, pati. Eni, karma. Ljud, nije karma, bolan, ne mogu ja prebrt, kako si ti toliko onda prespor tu? To me nije jasno. Ovako kočim, čuj kako se. Nema tu ovako očenja, sam pič. Pa vidiš da ima, evo ja prešao. Evo, pa ja idem, znači, lagano. Ajde, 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 sad tu, bravo, bravo. Bam, bram, taga, bam, braka, taga. Molim? Šta ti je bolo? Jesi pokpio, čeki. Molim? Šta to bi, Impe? Co mi te cuicide? Šta to radiš? Nemoj to ba rati, Impe. Halo? Šta mu rade? Nisam ništa uradio konjada. Molim? Molim? Impe? Šta se dešava? Šta je ovo? Jel ovo ovo? Ako je ovo ovo... Ma ovo je lagan. Ovdje ima nevidljivi zidovi. To je zapravo fazo. Aaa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 a
joj, jesi ti bezobrazan čovjek. Šuti, pa vidi ja šta ti... Gdje se opusti čovjek? Halo, vidim ja šta ti radiš, jel moguće ovu? Jel moguće da je stolki konj? Eto. E, zato što si rekao nemoj me udarati, ja moram. Ne, govora. Ej, nešto ne ide, meni se čini... Dobro, šut, sad će da ide. Sad će da ide, znači ne mogu pasti. Ovdje kad je pao, izašao bi iz igrice odmah. E sad ovamo, ako padnem, ne vezi. O, Jesse! Evo mene! O, hello, hello! Dobro si tu. Jel de? A što sta lako male točkove napijem? Ja mislim da ovo zapravo na rekvers ovak treba. Uj, na rekvers to piči im. Ma gledaj ovo, vola. Ej, jesi pokpio? Oj, brate moj. Jesi pokpio check? A, pa ovo stvarno nijas mislim. Nis pokpio checkpoint. Pa kako nis vidio ovo žuto, majke? A, nisam gledao. Jebo, da li je ljudi moji, pa što nisi gledao? A, šta je ovo? A, jesu bezobrazni, znači, ja te mogu... A što najgore je sporo, više te nervira, nikad doć do otle. Nikad doć, a, u, jesu bezobrazni. Dobro, požurio sam ovdje lagano. Idemo, idemo, o, evo lupova impe, sa ovim mi moramo lup da pređemo. I Wallride izgleda da ima čak. Šta si ti nama u startovo? Čuti ništa mi je govori, znači nemam volje više da igram ovo. Jao, šuti, e pa tu si budalo. A jesam, ale... NE! Ne, ne! Ohohohohohoj! Lažni, šta sam ja uradio? Kakav masterizam? Šta su radio? Jao, ljudi moji, zovite me Šone doktor, Šone profesionalac. Jao, zovite ga Šone doktor. Šta je ovo, Bajim? A, ko je, šta?
Ma ovamo treba. Šta su radio nemjesto? 100% ljudi. A. Gdje sad treba, molim? Samo sekundu. Šta uradio se, evo isto što i ja. Čekaj ba čeče. Bukvalno se isto što ja uradio, nisi ništa specijalnije. Ma ništa, eto tebe. Aaaa, lažeš. Jes pokupio checkpoint. Tu sam odmah, ništa se ti ne brini. Jo impe, sad ćeš se ti briniti. Ouu, boga mi ovo ne može. Ja sam tu iz prvi prešao. Pa, prešao bi ja iz prvi, ali... Ljudi, zašto su ovi morali ovo da nam stavi? Što su stavili ovdje onda checkpoint? Ma to je mila majka da vidiš ovamo šta. Ne boš, dobro. Dobro, šut šut, polako ćemo. Eto bomba, pazi. Nema ovdje bombice. To. Pokupio sam checkpoint lagano. Idemo dalje, okej. Okej, super. U kontejner sam ja ušao, Šone. Super, kako u kontejner? Pa stani, još prelaziš onaj wallride. Ma ja još prelazim. Hajde, bolam prijeći, to je prelagano, čovječ. Idem, sad idemo po gumama, vozimo im. Sam malo vam, pa malo tam, kaže wrong way, nemoj ti meni wrong way. Dober, idemo dalje, kud dalje, kako dalje, šta je? Bura, šta je ovo? Pa što mi ne kažeš, one, da treba ovako ovo. Ovo ovako ovo. Ovi lažu. Ovi lažu, sigurno. Jesi prešao? Zar snimao volje ovo polako prelazi? Pa što ću? Kako ću? Jao ljudi, ja sam kontu da ovdje treba, ali očigledno da ne treba. Dobro. Dobro, znači idemo dalje. Okej, pa stani dole, checkpoint. Joj, pa ja sam trebao ovo. Joj. Evo ovdje. Jel? Jest ljudi, no, ali malo sutra. Znači, trebam negdje skočiti. Šta je, bolan, šta je? Šuti! Šta ti je? Šuti! Joj, impe, da ti znaš dokle sam ja stigao bio. Jesi pao? A, čujem te, tu si ti, znači ti se sad skoncentrišo, jel? Aha. Dobro je, dobro je, sad skoncentriši, bolan. A šta ste i pao negdje? Ma ja ništa mi ne govori. Znači, po lokci bi ovdje ljudi trebalo, ali nešto neće. Ma da. Jedino ako nema ovdje negdje nešto, aha, pa da, pa da, pa da, dobro, pa da, prešao sam, Šone, dobro si to, dobro si, o, jel moguće, aha, znači ovdje, aj gas, samo drži gas, joj, bože dragi, ovo nije realno, joj, ovo nije realno, gdje si impe, ma ti si daleko od mene, čovječ, ma nisam, eto me, bol, ti si ispred mene, ej, vidi ovo, molim te, gdje sam pao, jel moguće, šta radiš tu? Ma ne mogu, nema šanse. Šta ne možeš? Ma, da, teorije da. Šta ne možeš, Imp? Ne možemo mi... A, padobran! Otvorit ću te krila. Čuj, padobran, otvorit ću te krila. Kako ide ona pjesma? Nije ni bitno, šut. Ne može ovo pjehe. Ne može, moraš sobi. Jel moguće da se ovo radi? A što to radi? Te restartuj, ba, čovječe. Eto, evo, nekako za koji ići. Kako, nisi uzao moje to čudo. Ej, pa možda se može... A nema padobran, evo. A nema padobran, ja bradu, jedino slučaj odavde. Odo i ja, pust mene prvu. Aj. I? Ne, govora, sam nastavi pravo. Nastavi pravo života. Nastavi pravo. Nisi blizio. Ma ne, probaj, eto, probaj, možda ćeš ti imat više sreći. Evo, ima ovdje rupa, ovdje impe, ovdje rupa, tu. Ima i ovdje rupa, ali ne može ovdje na ovu rupu. Probao ta na ovu prvu, ovdje tu ne treba. Ma treba tu. A, pa ovdje treba, čovjek. Tu treba. Imaš sad lagano, eto. Pozdrav, brat. Ajde, ima tu nevidljivi zid, sam pić. Evo vidim. Ajde, bolan! Evo idem, sačka. Ajde, impe! Trkla mašina! I meni isto. Debolan, voti u rikverc! Stani. Sačka. Nema ga ova. Ti snaz zajedno bojicu. Ma te vrat se malo nazad. Ja ništa ne vidim. Kako se vrat? Gdje da se vratim ljudi? Ma vidim ja sve. Evo. Pa vidiš ti. Vidi ovo crklo mu ovo. Nije. A nije crklo. E sad ovdje dobar. Te gas. Eto ga. Za glavlom se čudo ovo. Uspio. Jesi ovo. Uspio. A. Ovo je s tobo lagano. Dobro. Eto me. Ne znam gdje si ti zapio. Eto me čuj gdje sam zapio. Ja gdje i on. Joj, mislio sam da ću past, znači mislio sam da ću past, rekao sad. U, dobre, tu sam, jao, šta je to, kakve su to strelce. Čane, ovdje je kraj, još dva čak i pointa, oj, joj. Ne, vezi, samo lagam. Šta je, joj? Eto, sad ću da vidiš. Šta ću da vidim? Pa neći da zakoči. Evo, ja sam iza tebe odmah.
Jao, ovo je hashtag napeto, ljudi moj. Hashtag napeto. Šta, koji hashtag? Joj, nije trebalo tu, a? Ili jeste? Jeste, pa čuješ, to nije trebalo. Pa vidio sam nešto desno, malo ranije. A, ja bih ranije. Bilo i dešnije nešto. Okej, okay, dobro, dobro, super nam ide ovo, ja sam zadovoljen. Da li će se Impa zeznuti? Jao, ak se zeznem, to neće valjat ni malo. Ja sam se zeznuo. Eto ga, uspio sam. Dobro je, dobro je, dobro je. Samo da ja danas to ne dobijem i šuti, bit će dobro. Znači, 100% dobijaš, ne imaš šanse da uspiješ. Evo, odo ja, buraz, ali gdje ne treba, a možda i hoću, jel de? To je to, dobro je, ljudi, super pošteno. E, lajkujte video ukoliko ste uživali, lupte subscribe, posjetite Impadnov kanal i posjetite moj drugi kanal, imate link u opisu ovog videa. Aj zdravo, boj!